Dobar dan, hej! Jurim, idem se naći sa Jančekom. Odlučili smo, osim što ćemo naravno popiti kavu, odlučili smo i snimiti onaj challenge. Naručujem ono što naručuju ljudi ispred mene. Znači, idemo u jedan restoran brze hrane, u drive-in, i onda ćemo doći tamo i reći ćemo ovoj gospođi ili gospodinu, kogod se bude javio, da mi želimo isto što i ova ispred nas. Nemamo pojma šta će ona ručati, to doslovno može biti jedan sladoled, doslovno čovjek ili žena može naručiti za onak 6-7-8 osoba. Reci mi Bože, koje si boje kože? Ja sam tu, bez pritiska. Evo me, tu sam za 35 sekundi, stojim na semaforu. Bez pritiska, sjedim u autu, bez pritiska. Reci mi Bože, Isuse, ja nisam uzela novčanik. Nisam uzela novčanik, fuck! Nadam se da Janček ima novaca, imam 100 kuna samo. Dobre, Bože. Ali imam, imam prometnu i vozačku, by the way. K'o će on? Kad ideš u drive? Pa idem napravit ću krug. Ajde, moram pišit. Drži. E, znaš kaj još ima? Ja sam zaboravila novčanik, ali imam 100 kuna. Imaš ti šta? A on zgodan s posla. Znači 2 minute kasnije. Hej! 2 minute po ovom tvom satu kasniš pol! Ne, 3 minute sam tu. Evo, 48 je. Ovdje, okay, znači zadržat ću tu torbu, jer će očito trebati novaca. Ne, bit će dovoljno. Pa jebate, za 100 kuna ono. Mogu naručiti, šta ko ti pa u ovom restoranu brze prehrane mogu naručiti 2 Mac menija. A šta ako doće tipa neko onak nakon posla tipa za cijelu familiju? Znači to sam isto rekla, daj zamisli za onak 6-7 ljudi. Šta misliš, ajmo pogađat šta će ljudi, šta ćemo, čekaj da vidimo ko je prije nas, nisam gledala. Ženska i tip su prije nas. A mi ljude stokamo u autima. Znači, ženska i frajer ispred nas, znači to bi mogla biti 2 menija. Daj Bože da bude vrep, daj Bože da bude vrep i salata. Joj, čekaj, ti jedeš uopće hamburgere? Pa ne jedem, ali ću pojest. Mislim, pojest ću. Da, znači, ja ovo je ljudi kao vrep izazov. Jedem. Ovo je fakat za mene izazov. Ovo je fakat za te. Ja u restoranima brze prehrane jedem ja vrep i salata. Ja bi ove tu, Isuse, načo sir trokutići. Ajme, želim to naručiti bez obzira da li ovi naručili. Načo sir trokutići. Znači, ne nije. Kao reći ćeš, molim vas, ovi što su ispred nas, plus načo se trokutići. Fuck. Ovo je stres. Baš me zanima kako će ženska reagirati. Hvala vam. Mak bit će, isto? E, mogu reći za ovu žensku iza, kao da je to sladoled, kao što me pustila. Pa možeš, ali neki kaže. Da. Izgleda će ja morat platiti taj salad, jer nam sam 100 kuna. Kaj da napravim to ili ne? Pa napravi, da bit će fora. A bit će fora, da. Recite sad. Napravit ću lijepu stvar. Evo, evo izazov za vas. Znači, kad budete naručivali u drive-inu, naručite neki slatkač ili male krumpiriće za ovog iza. Male krumpiriće bi joj mogla. Jel sladoled možda, znaš, onak vozi da joj se ne otopi? Pa okej, okay, možeš. Ili srednje. Čekaj da vidim kolika je. Male. Zato što je mršava. Zato što je mršava, da. Neće, ne može puno pojesti, stane da, u taj da mali želudac. Znači, ženski sir, ne vidim da li imaju dijete, mislim da nemaju. Ja sam taktio igračku. Da, daj se vri, da, ovaj, happy meal. Da će više od 100 kuna. Idemo vidjet, slušajte sada. Dobar dan. Čekaj, da oni kaže. A, bok, Mašan. A, dobar dan. Dimitri, da. Ćao, Dimitri. Jesi gledao video? Jesam, svaka čast. E, super, sad snimam novi video i želim naručiti sve ovo što su ljudi ispred nas naručili. Ozbiljno? Da. Znači, čuda. Aju. Ne, šta puno? Nemamo toliko. Ne, puno, mučo. Fak, nemam toliko novac, ali dobro. Ajde. Imam ja. Iznenadi nas. Slušam. E da, i za, znači ovo što su ljudi ispred nas naručili, sve. Aha, mislite ovaj auto prije vas? Da. Znači samo copy paste da napravim. Da. Može. I za ovu gospođu i iza jedna je male krumpirića.
Samo dodajte. Okej. Okay. Ali recite da je od nas. Zajedno sa ovom narudžbom. Da, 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 recite da... Dobarička. Ajde, pusa bok. Čao. Moj teli. Dimitri, to je onaj Dimitri, ovo tako se gleda u prošlom video s Ninom. On ti pjeva kad dođe. A gledaj kako je vidio. Mi će vrh. Bok, čekaj, Dimitri. Kad si blond. Čekaj, oće ja, onove krompiriće sad dat njoj ili nama? Njoj, reću okay. Ja sad njoj, da. Isuse Bože, znači šta će bit sad? Znači puno sam naručila, šta sam, koliko je dao? Karticu daje! A, Isuse, brim da je zlatna brim... master kartica. A šta ako su za djecu doma još naručili? Ajme! Ćao! Ćao! Da, da. Ćemo se 131, pa šta su oni naručili? Prijateljice nema, sad sam prijatelja povela. 132. Isuse. Jel te mogu snimit? Ovo vam je Dimitri, ako ste se pitali ko je Dimitri. Evo ga. Daj. E, i krumpiriće dajte ovoj ženi iza. U narudžbu. E. Hvala. 132 znači, kune. Oni idu ljudi. Nekome. Jel sredinom tjedna pričaš? Oni Bože. Kupuju za pričas. Pa čekaj, a ja sam još malo kao doma jela. Aha. Ja ću ti probaciti. Isuse, kao mi ćemo to nositi doma. 132, znači šta je to? Znači to su, znači da su dva velika menija to 80 kuna, jednog su još jedan, možda ćemo dobiti još dva Happy Meal uz to. Sretna obroka, Mašo. Čekaj, sad ćemo vidjeti ovoga. Isuse, sad kad, tipa kao vrećetinu, ono, ispred nas su i sad gledamo. Pa ispovraćat ćemo se. Ja poslije idem u gym, ja mogu. Isuse, ti boga koka vreća. Ovo je za 3 dana. Znači, ajme meni, izgledalo je full teško. Hvala. E, 2 načasa su. Što su načasa? 2 načasa, ova tu što sam htjela naručiti, pa se rekla da ima dodala. A jesu, 2! Ajde, ti pogledaj kaj je ovdje. Isuse, ovdje su 2 velike kole, znači, velike. E, tu su 2 nekakva sendviča. 2 sendviča. 2. Ovo, ili su to trkutići? Šta, to su ti načas. Da pokaži. Izbliza. Ajme, to su novi načos trokutići punjeni sa, mislim, šedar. Šedar baš? Šedar sir. Šedar. Čedar. Čedar. A ovdje je, su dodatni još sa krumpirićima, meni, veliki. Me. Ha? Ne smemo jesti u meni. Da, veliki meni, ali šta bi ovo moglo biti, kako da mi znamo sad koji je to? To je neki burger. Ovo je ovaj novi, neki, sigurno, ne znam kako se zovu ovi. E, meni čak moram otvoriti prozor. Moraš malo otvoriti, podavit ćemo se, ko kokos. Da, malo je. Mogu i brata. Gdje pek otvoriti? Ti ćeš se zamastiti. Ja ću se zamastiti, ali ću ja stavi puno. Daj tu stavi. Su 2 iska sendića. Znači ima i veliki krumpirići. Isuse, i kod mene su veliki neki. Evo ga, tu ćemo staviti krumpirića. Okej, okay. I to, ali to je to? E, ali ovdje je, bacon. Češ ti bacon? Koji god ti hoćeš. Koji se tebi više veći, jede? Ti si gladni. Ne, meni tako sve jedno ne bi. Znači, bacon, a ovo ne znam šta je ljudi. A, maestro burger. Maestro, da. Maestro burger je ovo. Evo. Uglavnom, Janček. Za 130 kuna su mogli ketchup dodat da lakše ovo ide. Da, fakat. Mogli su uzeti neki umak. Mogli su uzeti, mislim, toliko ovaj bacon ima umaka. Da mogu u to umakati. Moram samo reći da je ovo presedan, Maša. Janček inače ne jede hamburgere. Bacon umačen. On samo wrap. Wrap i salatu. A što mislim o ovim trokutićima? Mene baš nisu oduševili. Čekaj da još jedan probam, pa ću vam da reći. Dobri su. Mislim da moraš pričekati da se malo ohlade. Da. Da sam da taj sir stisne. Ovako je jako vruće i onda se... Problem je što mi sir sami nije fin. Čekaj. Aha, što moraš gledati. Ne, okrenim da se bilo bi bolje da je mozzarella, recimo, možda. A da je začinjenija korica. Da. Recimo. Mislim, meni nije tako loše, ja baš nisam reprezentativan uzorak. Ja baš sve skupa ne jedem. A fina je. Uglavnom, kaj ima kod tebe? Što želiš novo podijeliti sa mojim gledateljima? Osim, hoćemo prokomentirati što ćemo snimati podcast. Pa možemo, pa hoćemo li snimati, pa da. Mislim tako, to se već, ako imamo uglavnom, želimo čuti vaše ideje što želite da snimamo u podcastu, nekakve naše ideje su doslovno nekakve svakodnevne situacije iz našeg života, ono što nam se dogodi dan prije, to komentiramo da. Drugi dan. Ali? I naravno dovodimo goste. Ali komentiramo i ne samo zbivanje u našem životu, nego
u životima ostali ljudi, Hrvata. Naprimjer, Met Gala se održala, tako mi je. Komentiramo outfita. Ples sa zvijezdama se održava, mi komentiramo plesove. Tako je. Znači sve što je aktualno oko nas, mi smo dežurni komentatori. I dajemo mišljenja. Održava se referendum za 67 godina ulaska u mirovinu. Mi komentiramo. Mi komentiramo. Uglavnom, kako ste se upoznali? Maša, ja smo išli u osnovnu školu zajedno. Zato si ti znaš ko vampir? A malo te tu čest jedno. Zato što je ovo bijelo tu svijelo. Zato što jedemo ovaj restoran brzo. Kaj se rekao, kako? Išli smo u osnovnu školu zajedno. Živjeli smo... Tam se nismo uopće. Ne, u osnovnoj ne baš. Jer smo mi bili uvijek posebno razred. I onda smo zajedno u srednju išli, a u srednju smo išli zajedno u razred. I onda smo išli zajedno na... Isto se nismo doživljavali. Pa nije baš, tu smo se već malo počeli doživljavati. Ma nismo, nismo ni izlazili zajedno. Fakat? Mislim da ne. Sorry kad si ti bila ona popularna koja je izlazila. Ja nisam znala da sam ja bila popularna. Znači, molim te, ono, bullying totalni. Si jadan. On mene kaže da sam ja bullying radila na drugim ljudima. Znači, ti si bila onako fakat kao popularna, kao mean girl popularna. Burda je bila popularna i ova Angelina. Je bila popularna. Pa da, ali vi ste bili dio te klike, vi ste bili popularne cure. Ne, Estera, ja i Nata smo bile zajedno. I vi ste sjedili desno, ti i Estera tamo i Natalija ispred vas. Ali da, a one su lijevo, a ti si bio u sredini. Da, što sam, znači, ja sam uvijek u sredini. Što znači da nisam bila dio klike. I onda smo se nekako, kad smo se tamo? O, nama na kavu, aj malo. Da, kako sam ja studirao na dva faksa, ja baš nisam bio... Opa, Janček je bio i na ekonomiji i na novinarstvu, odnosno i završio jedno i drugo. A je sam... pametne prijatelje imam. Evo ga. Pitanje, ko je od vas tvrdoglaviji? What? Ti si užasno tvrdoglav. Pa tvrdoglav si ti. Samo pa si... ti si tvrdoglaviji. Ne, mislim da smo jednako tvrdoglavi, samo svako u svom a području. On će prije izvući po svom. Ja ću prije popustit njemu, jel mi se ne da. Koliko imaš te godina? Previše. Previše! Dovoljno! 31. Isto. Bila su dva pitanja kako ste, moramo to odgovoriti. Dobro, odlično smo. Odlično smo. Mi kad smo zajedno uvijek smo super. Da. Baš sam rekla, ono cijeli dan sam bila sa onak... Nikakva. Ja isto nekako je bio šlo. I čim sam izašla, onak baš mi ono... Da. Janko! Šta? Janko, šta ti se najviše sviđa kod Maše? Maša, šta ti se najviše sviđa kod Janka? Janko su te sve prozvali. Znači, nije Janček, nije... Ja kod Jančeka najviše volim, što je užasno duhovit. I uvijek, s njim je uvijek ono, pišanje, baš. Evo, to obožavam kod njega. I kad je nadrkan, užasno je duhovit. Volim i najviše cijenim kod Maše upornost. Ali to ne znači samo poslovno to, nego upornost u smislu odnosa, prijatelja i svega. Znači, upornost to znači predanost. Predanost prijateljstvu. Maša je uporna, ono... Zadržiš prijatelje. Bićeš mi prijatelj. Ne dam te. Zatvorit ću te. Ja tvrdim da se jako... Jako je bitno njegovat prijateljstvo, jako je bitno zalijevat, jako je bitno stalno se truditi. Pljevit korove nepotrebne. Tako je, čupat one trulež. Špricat ono. Najagresivnijim mogućim sredstvima. Di se nađu ljudi ko što ste vas dvoje? Svima treba jedna Maša i jedan Janči. Aj joj, ovo je napisala Čakvalica. Kako je ovo lijepo. Jako je lijepo, ali ne treba vama... Maša i Janček, sigurno imate nekog Maša i Jančeka u svom životu, samo to trebate osvijestiti i cijeniti. Ne, nema takvih ko što sam. Smo jedinstveni. Da li imaš? Možete imati, samo dogovorimo se za cifru. Tako je. Prijatelji po potrebi. Iznaj mi prijatelja. Oči se predobro. Da li imaš dečka? Jelenija Đures. Na pitanje da li imam dečka ću samo reći da pogledaju zadnju epizodu YouTube-asičnog showa. O, da. Da! I sve će vam biti jasno, jel da? Znači morate pogledati znači vrh. Kako možeš toliko jest, a nisi popio guc kole? Znači, ja nakon dva krupirića... Ja to sad sve natrpam. Ali ja ne mogu nastaviti jest ako ne pijem kolu. Aha. Nema šanse. Ovo je odličan izazov bio. Vrh. Hoćemo još jedan krug.
Ajmo čekati i pitat ko će kupit shake ili slavled. Hoćeš da idemo po sladoled? Koji? Ima neki novi sam vidjela, a malo je jedno gužvica tamo. Galaxy. E, taj. Šta idemo po sladoled? Idemo fakat po sladoled, pa već kao ako idemo do kraja, fakat opustim. Izvolite, gospodine. Kiša pada učitom. Hoćemo li jesi tu ili idemo od tebi? Vozimo se i jedemo. Ali ja moram ići sa svojim auto. Keksa nekakvi. Ovako izgledam. Treba to sutra potrošiti na trčanju. Nije bad. Nije mi baš neki sladoled, ne bi ga ponovo naručila. Inače, McFlurry je sve obožavam, nema koji ne volim. Ali ovaj mi nekak. Kakav je tebi? Meni je fin, ali iskreno očekio sam više. Da, to sam ja rekla. Pojeli jesmo, puni jesmo. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Zapratite Jančika na Fijancik na Instagramu. Ljudi, hvala vam na gledanju. Subscribe, baci komentar, baci like i za kraj vam kažemo. Pusa! Pusa!